poseti Atini maštam još od detinjstva, a maštom odem i dalje od nje do najlepših grčkih ostrava. Santorini, Mikonos, Rodos, Krit i mnoga druga su mesta na kojima zamišljam sebe, a znam da je nažalost malo ovaj jedan život da bih većinu njih video, odnosno posetio. Maštaj, kažem sebi, sanjaj i nikad ne odustaj od svojih snova. A mali deo tih snova danas postaje stvarnost. Došao je konačno i taj dan, idemo ponovo u Grčku, idemo u Atinu na novogodišnje putovanje. Uz ovaj video pođite i vi i uživajte sa nama. Trideset četiri, 5, 6 i 7. Ja ću sad uskiti. Bogati ki u avionu. Evo nas, dakle, u Beogradu i krećemo za Atinu. 14:30 je startno mesto odakle polaze autobusi, gdje sa parkinga ispod cveća vidimo dva autobusa, jedan ide za Milano, a druga grupa, ovaj autobus desno sa kojim ćemo mi, ide za Atinu. Dakle, idemo preko agencije Oktopod. A kako će nam biti, vidjet ćemo. Ja ću potpuno realno da opišem ovo naše putovanje. Pohvalit ću ono što je dobro, reći ću i ono što nam se nije svidelo, što možda nije dobro. Na kraju ću naravno i dati ocenu kako smo zadovoljni uslugom agencije Oktopod. Za sada komunikacija je dobro protekla. Rezervisao sam ovaj aranžman na Black Friday sa popustom. Komunicirali smo dakle preko mailova, a hotel u koji ćemo biti smešteni saznali smo prekjuče. Motel Predejane, obavezno mesto za pauzu kod većine putnika koji idu za Grčku. Vidimo da je veoma lepo okićen za Novu godinu. Idemo unutra, imamo pauzu nekih 35 minuta. Evo, sada je 19:15, dakle trebalo nam je tačno 4 sata do ovde od Beograda. Bilo je dosta stajanja po raznim mestima usput kupljenja putnika. Iako je autobus veoma
udoban. Stvarno mogu da ga pohvalim, jako je dobar. Komotan. Evo vidim lepo i iscrtan s polja. Ja ipak ne volim putovanja autobusom i radije bih vozio do Atine nego da me drugi vozi. A ono što tek predstoji je noć i ne znam, ja ne mogu da spavam sedećki, autobus je dobro popunjen i vidjet ćemo kako će proteći noć. Osjećam da ću biti sav polomljen, a tek nam slede granice, prvo srpsko-makedonska, a potom i ulazak u Grčku. A da li će nas maltretirati na granici sa ovim novim ES sistemom, vidjet ćemo. Svi se nadamo da će to lenji Grci ipak da preskoče. Idemo na jednu kaficu, 35 minuta pauze i nastavljamo dalje. Dobro večer, izvolite. Šta želite da popijete? Domaću kafu. Domaću kafu. Morat će da tuvaju. Ili ovako. Evo, ovo je granični prelaz Preševo, Tabanovce, tačnije Tabanovce sa makedonske strane, pošto je granica integrisana, kućice našeg graničnog prelaza se samo prolaze i ovde je pasoška kontrola zajednička na ulasku u Makedoniju. Nije gužva na granici, ni auta, ni autobusa. Eto, bilo je 2 autobusa ispred nas i otprilike će ova pasoška kontrola potrajati negde oko 40 minuta. Koliko vidim, većina nas je već prošla, ostala je još nekolicina i čim i oni završe, nastavljamo dalje. A ovo je prilika na ulasku u Makedoniju da pozdravim i sve moje pratioce na mom YouTube kanalu, kojih, koliko vidim, zaista ima dosta iz Makedonije. Želim da ih sve pozdravim, da im poželim sretnu novu godinu. Ja te sakam, Makedonija. Evo nas na Evzoniju, na grčkoj granici. 5 autobusa ispred nas. Taman smo se ponadali da neće biti skeniranja, davanja otisaka prstiju. To je pomišljao vodič grupe i pokupio pasoše, ali koliko vidimo izgleda da ipak svi idu na skeniranje. Izveo ih ES. Evo, tačno je 3 sata ujutro i tačno smo 2 sata proveli na granici Evzoni i čak smo imali i sreće. Prekinuli su ono skeniranje i davanje otisaka. Nismo to morali da odradimo mi i autobus ispred nas. A ovo moram da snimim grčke blokadere. Ja se samo izvinjavam da snimim ove grčke blokadere. Dobro jutro iz Grčke, iz
iz grada Lamija. Eto, iskobelja smo se nekako. Bili smo prinuđeni da prođemo kroz ovaj grad, kroz njegove uske ulice. Svaka čast našem vozaču. U tim uskim ulicama sa mnogo automobila fenomenalno nas je provozao, a bili smo prinuđeni negde iza Larise da siđemo sa autoputa i više od 2 sata da se lomatamo po grčkim vukojebinama zbog blokada grčkih poljoprivrednika, farmera, koji su blokirali autoput na više mesta i uz nekoliko manjih silazaka. Uglavnom smo se ipak držali autoputa, ali kažem, na tom mestu znači moralo se skrenuti i prolaziti kopnenim delom Grčke. Tu smo izgubili sigurno barem 2 sata. Eto, zbog grčkih blokadera, terorista, takozvanih zgubidana, domaćih izdajnika i stranih plaćenika, jel tako? I oni imaju svoje domaće izdajnike i strane plaćenike. Verovatno ih tako, možda ih tako i ne naziva njihova vlast, ali ljudi znaju zašto to rade, zašto se bore, baš kao i kod nas. I kod nas to ne bi bilo dozvoljeno. Blokada granice pre svega, gde je bila u toku noći ipak prohodna granica, ali kao što se videlo na prethodnom snimku sa mnogo traktora. Znači, preko dana su blokade, noću puste, ali evo i u toku noći, u sitnim noćnim satima, autoput prema Atini od Soluna, dakle, bio je blokiran. I eto, bili smo primorani da upoznamo malo i kopneni deo Grčke. Šta reći? Evo, već je prošlo 9 sati ujutru po grčkom vremenu. Dakle, na putu smo već više od 20 sati i imamo još negde oko 200 km do Atine. Dakle, kako kaže naš vodič puta, ovo mesto je svakako i bilo predviđeno za pauzu. Samo smo mu prišli, eto, s druge strane, ne sa autoputa, nego se lomatajući po brdima i planinama, lokalnim putevima. Ali šta da radim? To je tako. Umorilo nas je ovo, verujem, najviše vozača. Ipak je vožnja po autoputu lagana i komfortna. Ovo je bilo baš lomatanje. Evo, ovo što vidimo je neka planina. Da li je Parnas koju sam video na mapama? Nisam siguran. Uglavnom vidi se da gore ima malo snega. Eto, zadržali smo se nekih pola satićka, umili se, popili prvu jutarnju domaću, odnosno grčku kafu i nastavljamo do Atine. Evo nas ljudi, stigli smo posle tačno 24 sata putovanja i 1200 km u Atinu. Sada je podne, tačno prošlo za koji minut.
Stigli smo na nekih 10 stepeni. Nije hladno, duo neki vetrić, ali stvarno nije hladno. Kiša je padala, pred samom Atinom smo uletili u jedan pljusak, ali ovde kiše je bilo nije. Autobus nas je ostavio ovde, blizu Akropolja. I idemo negde sada na Giros i da se osvežimo, da popijemo jedan mitos. Imamo 2 sata slobodno i potom se nalazimo opet ovde kod autobusa. I idemo do hotela, pošto je smeštanje u hotel tek posle 15:30. Idemo malo da protegnemo noge. Zaista, iako je autobus udoban, ipak je naporno sedeti 24 sata u njemu. Uspeli smo da odremamo možda noćas nekih 2-3 sata, ali to nije to. Osjećamo se umorno i stvarno bi nam sada prijela jedna kafica i da nešto prezalogajimo. Potom, kao što rekoh, idemo do hotela, tu se smeštamo, malo ćemo odspavati, neka 2-3 sata i potom negde oko 21:30, 22 sata idemo do trga Sintagma gde ćemo dočekati Novu godinu. Tako da, to je to. Idemo sada da potražimo neki gyros bar, kao što rekoh, eto mi smo kao pali s Marsa sada ovdje, ne znamo ni gde se šta nalazi, ali kažu da Atina nije teška mnogo i nije komplikovana za snalaženje, da je ovaj sam centar i sve najvažnije u gradu Atini praktično oko centra na pešačkoj udaljenosti. Evo, našli konačno gyros, mada sam mislio da ima na svakom ćošku, ali baš i nema. Prošetali smo sigurno 15 minuta dok nismo našli gde ima gyrosa. Dakle, na ovom mestu Atina Grill. Svinjski gyros, 5 eura. Točeno mamos pivo, 4 deci, 6 eura. Nije baš jeftino. Evo, sedimo napolju. Da. Imamo malo pirka s leđa, mada ima ovaj grejač. Ali dobro, nešto malo prezalogajimo i idemo dalje. Tako, pojeli smo gyros. Bio je sasvim ok. Idemo dalje malo da prošetamo. Ovo je neka šetačka ulica. Trenutno ne vidim i ne znam kako se zove. Sad ovo što me je ovde iznenadilo je ovo očigledno listopadno drveće, ali koje, eto, ima i nijansi žutih, ali na većini drveća je još potpuno zeleno, tako da nije još ni počelo praktično da opada. Ovde očigledno nije bilo uopšte još mraza. Ovo je znači muzej Akropolja, a Akropolj, eno ga tamo gore. I dok idemo u prvu šetnju podno Akropolja, evo i nekoliko osnovnih informacija o Atini. Atina je glavni i najveći grad Grčke sa preko 4 miliona stanovnika. 6. je najposećeniji grad u Evropi po broju turista posle Pariza, Barcelone, Istanbula, Londona i Berlina. Prelepa Atina jedna je od najstarijih i najpoznatijih svetskih metropola. U antičkom dobu bila je centar edukacije, kulture, nauke, kolevka filozofije i umetnosti i moćan grad država. Danas je veličanstvena metropola koja je od svoje prošlosti sačuvala ono najbolje, a urbanizacija nije previše uticala na njen mediteranski šarm po kome je prepoznatljiva. Jedan je od najstarijih svetskih gradova i njeno postojanje datira još od pre 3400 godina. Najpoznatiji i najznačajniji trgovi su Sintagma, Monastiraki i Omonija. Bez obzira da li volite da istražujete njene antičke znamenitosti, posećujete mnogobrojne muzeje
uživate u grčkim specijalitetima, muzici i atmosferi, doživjet ćete sigurno nezaboravno iskustvo i poneti lepe uspomene odavde. Duva baš, pa se čini da je hladnije nego što jeste. Pa da je nekih 10 stepeni. I šetamo da ubijemo vreme, još satićak vremena dok ne krenemo u hotel. Znači mnoštvo ulica, eto sad svidi nam se neka ulica pa skrenemo bez plana nekog levo desno. Ovo je blagajna gde se kupuju karte za posetu Akropolju. Vidjet ćemo da li ćemo doći, što kaže dosta se toga vidi iz polja, karte baš i nisu tako jeftine za posetu. Preko agencije sa stručnim vodičem na srpskom jeziku karta košta 55 € po osobi. A ovako ako dođete sami kupite kartu, da nemate pratioca, da nemate vodiča koji će vam pričati i objašnjavati istoriju Akropolja, regularna cena karte je 30 €. Danas apsolutno nije dan za posetu, dosta duvo vetar i nije prijatno baš biti gore na samom vrhu, pogotovo zato što gore sigurno još više duva. Sad za sutra se najavljuje nešto lepši dan. Za preko sutra još lepši. I vidjet ćemo. Možda da dođemo ili sutra ili preko sutra. No, o tom potom. Akropolj je za većinu prva asocijacija na Atinu. Nekada kuća bogova danas se ponosno uzdiže iznad moderne Atine. Akropolj je stenovito brdo, antičko svetilište posveđeno grčkoj boginji Atini, zaštitnici grada, u samom centru doline Atike. Visina je oko 150 metara, a sam vrh čini platforma dimenzija 300 x 150 metara, gde se nalazi arhitektonski kompleks. Na njemu se nalaze najpoznatiji hramovi stare Grčke: Partenon, Erehteion sa čuvenim karijatidama i hram Atine Nike. Narode, krećemo na doček nove 2026. godine na trg Sintagma. Evo, on je, koliko sam pogledao na mapi, udalje nekih 20 minuta ili 1,6 km od našeg hotela. Evo, vreme je dobro, popravilo se, stao je i vetar, vidi, ne pirka više, odlično. Ova kapa je višak. 8 minuta mi... Ova kapa je višak, tako da. Svima vama želimo srećnu i uspešnu novu 2026. godinu. Vidimo se sljedeće godine. Evo, ovo je ružna strana Atine. Trga Omonija. Trg koji je gotovo u samom centru Atine. Okupirali su narkomani i migranti. Naš hotel u ovoj uličici, eto, u kojoj se nalazimo, nije baš u sjajnom kraju, dakle, ali naše agencije i zakupljuju takve hotele. Dakle, komšiluk su Crnci, Arapi, Indijci, Kinezi, iako je na svega možda 500 metara od strogog centra Atine. Što bi rekao Bora Čorba, sve Arapi, Crnci i Kinezi. Tu ljudovi uopšte ne spavaju, samo viču i zajebavaju. Idemo dakle ka trgu Sintagma,
gde ćemo eto dočekati ponoć. Pratimo Google navigaciju. Vidite da se ovde u Atini u toku zime ne gase ni fontane. A normalno, ovde nema. Vrlo je retka pojava mrazeva i snega. Tako da fontane mogu da rade i preko cijele zime. Lepo je, nema šta. Pada po koja kap kišice, nadam se da neće pojačati, da nam pokvari veče. A pogledajte ovaj neki Hondos centar, da li je to hotel ili ne znam šta je, kako je lepo i bogato okićen rasvetom. Evo vidi ovo, fontana menja boje, prelepo. Ovo je bio trg Omonija, eto, koji je zaista prelepo ukrašen, ali koji je, eto, njegova okolina pogotovo, koji baš nisu na dobrom glasu. Mnogi Grci su se iz ovih okolnih ulica odavde iselili i kao što rekoh, iako je vrlo blizu samog centra Atine i svih glavnih trgova Sintagme, Kariskakija, ovim trgom su prevladali narkomani i migranti. Ali mi za sada, iako smo ih videli mnogo, zaista osjećamo se bezbedno i nema nikakvih problema. Sad smo ponovo na nekom trgu. Nemam pojma kako se zove, ali nije ni važno. Idemo ka trgu Sintagma. Da je ono ispred brdo Likavitos. Sad šta je ovo? Ne znam zaista. Neki muzej ili univerzitet. Ma nije ni bitno. Ipak treba biti dobro obavešten i znati i više puta posjetiti da bi se sve ovo popamtilo. Nema šta, prelepo je zaista. Lepo je okićeno. Vidi, ova zgrada menja boje. Idemo tako, pošto idemo na trg na doček. Evo, malo smo se snabdjeli u kiosku sa pivom i koktelima. Zgrada parlamenta. To ćemo sutra da snimimo čuvenu smenu straže Evzonija. Šta je to? Dronovi? Ne. Nije to oni jasni cijepe. Neki oni leteći objekti. Evo ga trg Sintagma. 5 minuta do 23 sata je po grčkom. Postavljena je bina. I tu ćemo provesti narednih sat i po. Ovde ćemo dočekati, kao i većina, Novu godinu.
Mnogo je naroda, evo vidite, postavljena je i bina sa lokalnim izvođačima. Veselo. Nije hladno, nekih 5, možda 6 stepenije. Mirio se i vetar koji je danas ceo dan duvao. Tako da, idealno je vreme za boravak napolju i za doček nove godine na otvorenom. Zaista je lepo i bogato okićen trg. Što je i normalno, ovo je ipak, što kažu, glavni atinski trg, na kome se dešavaju i sve lepe i sve ružne stvari, poput demonstracija i protesta, tako i koncerata i raznih proslava. Nemam ja pojma gde ćemo. Ako ne možeš, lijepo, ti si navigator. Veliki ćevap, pa. Ako vam se svideo ovaj video, ne zaboravite da ostavite like, da me zapratite i uključite zvonce za notifikaciju da biste znali kada izađe novi video. Podelite video svojim prijateljima da i oni vide, a slobodno i pitajte i prokomentarišite nešto. Vama nekoliko sekundi, a meni mnogo znači.
Sve neko brdo idemo. Ne znam kako se zove. A šta je, ima još samo 468 stepenika do gore. Prešla si 28 do sad. I odavde se pruža najlepši pogled na čitavu Atinu. Wow. Evo još 15 minuta i stižemo na Eginu. Sad su nam jakne smetnja, zaista. Može se šetati u majici kratkih rukava.